ptice. Dvonožni toplokrvni kičmenjaci koji ležu jaje. Kroz milenijume ljudskog postojanja čovek se pticama hranio, pomoću njih lovio, ali je istovremeno slušao i njihov poj. Pa čak i oblikovao likove svojih božanstava prema njihovom liku. U jednom trenutku čovek je, inspirisan primjerom ptice, uspeo i da poleti. Savremenom čoveku koji je ostvario gotovo sve svoje ciljeve, ptice kao da više nisu potrebne. On ih najčešće susreće u obliku prešpečenih krilaca i bataka. Za njega su one potencijalno leglo zaraze, pernati komšiluk koji zatrpava izmetom neke druge čovekove još neotplaćene ljubimce. Priča počinje ovako. Nakon što su primetili da im neko otvara čaše jogurta ostavljene na Simsu prozor, autori ovog serijala su se složili da se stvar mora ispitati do kraja. Raspravljati ko je popio čiji jogurt je postalo besmisleno. Posle višečasovnog predanog posmatranja čaša na Simsu, na neočekivano olakšanje svih, ispostavilo se da čaše sa jogurtom otvara svrak. Ptica je uspostavila kontakt. Svesni svojih ograničenja, autori su se obratili za pomoć jedinima koji su bili u stanju da je pruže, ornitolozima. Ono što su otkrili, navelo ih je da pomisle da glavu uvek treba držati podignutu gore. To je ujedno i najpogodniji položaj za posmatranje naših pernatih komšija. Ćuk je predstavnik iz roda sova koji je manje više svima opšte poznat. Na neki način nemoguće je nesreći se s Ćukom, posebno ako živite na teritoriji centralne Srbije. Ako se setite filmova iz 50. 60. pa i 70. godina, neizostavni deo ambijenta koji se noću snima je Ćuk koji svojim karakterističnim prodornim oglašavanjem označava teritoriju i pokušava da privuče svog partnera, to je ženku. Taj zvuk je karakterističan i manje više ga svi znaju, a on izgleda prilike ovako. To je jedina tipična selica među sovama koja se seli u podsaharsku Afriku. To je putovanje koje traje nekoliko nedelja i veoma je naporno za tu malu sovu koja je dugačka između 20 i 25 cm, jako ipak nije najmanja sova u našoj zemlji. Zašto se Ćuk seli? Zbog toga što u jesen, zimu i rano proleće ne može da obezbedi sebi dovoljno hrane jer se hrani beskičmecima poput noćnih leptira, glista, skakavaca i ostalih insekata koji u to vreme godine kod nas nisu prisutni. Ovde se upravo nalazimo u gradskom parku koji se nalazi kod autobuske železničke stanice. Taj park se bukvalno nalazi na
7-8 minuta hoda do centra grada, tako da je prosto neverovatno da su ove vrste toliko prišle urbanim sredinama i gradu, gde bukvalno sve vrvi od ljudi, gde non stop prolaze. Jedna kućica koja je postavljena na bukvalno 5 metara ovde, gde ljudi non stop po parku prolaze i cirkulišu, toliko vidimo da su ta neka primarna staništa ovih vrsta, a i mnogih drugih koje su prišla, znači znamo i za utinu, odnosno malu ušaru, i za druge vrste koje su drastično prišle čoveku, upravo iz tog razloga da bi obezbedile sebi adekvatno mesto za gnežđenje, ishranu i podizanje mladih. Obzirom da su, eto, opet kažem, neka ta primarna staništa prilično napadnuta i ugrožena, i oni su bukvalno bili prinuđeni da dođu u ovakve sredine. Primer za to su gačci, primer za to su i male ušare i mnoge druge vrste sitnih, recimo, pevačica koje su prišle gradu da bi preživele. Ukupno je postavljeno 26 kućica i obzirom da već sad vidimo da imamo odličnih rezultata, nastavit ćemo sa ovim da postavljanjem kućica i nakon ovoga mogu zaista odlični i rezultati da se pokažu, da vidimo u stvari koliko su i u kojoj meri neophodna sama mesta gnežđenja ovim vrstama. Vrlo je važno takođe reći da u Srbiji ima 10 vrsta sova i da su sve vrste sova naravno zaštićene i zakonom, ranije kao prirodne retkosti, a sada pravilnikom o proglašenju i zaštiti strogo zaštićenih i zaštićenih vrsta biljaka, gljiva i životinja, gde su naravno i ptice, odnosno i sove o kojima danas pričam. Ja mislim da je to sova. Sova? Da. Si vidio nekada u sova? Ne. Nisi, a jesi čuo nekada kaže? Da. Uveče. Da? Da. Baš je lep osjećaj kad je neko pipne. Jeste, a? Da. A ti lepa? Da. Ima isto lepe oči. Ovo ti je prvi put da si je video, da? Da. Super. I a ti se sviđa? Da. Super. Šta misliš, čime se hrani on? Šta misliš, vidi ovako, pogledaj ovaj kljun. Vidi, opa, vidi kljun kakav ima. Srbima. Aha, pa vidiš ovako kandže kakve ima. A? Šta misliš? Oštene. Nekim insektima možda, a? Da. Pa ti si srećan čovjek, ti imaš sovu u naselju. Ona će, da, ona će sve insekte da ti potamani, neće da ti, ne mogu da ti ugrizu i tako to. I još neke druge vrste sova, malo veće, koje su u Srbiji, one se hrane glodarima, miševima. Tako da kad imaš sovu u naselju, ona ti jede insekte, jede glodare, to je super stvar. I sova je noćna životinja, spava dalje. Bravo! Ovde ako smo, dok smo šetali, bukvalno nismo mogli da uočimo ni jednu duplju, prirodnu duplju koja su adekvatno mesto gnežđenja ćukova, ali i drugih ptica koje se gnezde u dupljama. I samim tim što smo postavili ove veštačke duplje, odnosno kućice popularno rečeno, pomogli smo ćukovima da nađu svoje mesto gnežđenja, obzirom da smo tokom istraživanja ranijih godina utvrdili prisustvo ćukova koji se karakteristično glasaju uveče klasičnim onim njihovim zviždukom. Tako da, osim što smo postavili kućice i pomogli im da nađu mesto za gnežđenje, pod znacima navoda naravno, vrlo lako ćemo moći ovim vrstama i ovim jedinkama koje su naselile kućice da manipulišemo, u smislu da možemo da ih markiramo i pratimo njihovu seobu, kuda se kreću i kuda zapravo idu do Afrike, obzirom da znamo da zimuju pod Saharskoj Africi, a osim toga nekim analizama, nekim uzorcima kao što su brisevi, krv, analize perja, recimo neke teške metale, u stvari možemo da damo i presek stanja životne sredine, konkretno ovde u ovim parkovima, ali taj model naravno može da se primenjuje i primenjuje se kako kod nas od skora u Srbiji, tako u Evropi je već
rašireni. U stvari, ptice nam pokazuju u kakvoj to sredini živimo i pokazuje nam kako u stvari mi živimo i kako se ophodimo prema toj životnoj sredini. Jao, sjaj. I ovde ptica leže na 4 jaja. Ovo je otprilike neko prosečno leglo i one upravo definišu i veličinu legla prema trenutno raspoloživoj hrani, tako da daljim praćenjem ove kućice utvrdit ćemo koliko ima mladunaca i na osnovu toga možemo i da pokažemo da li i koliko ima hrane uopšte za njih ovde u parkovima, a naravno nekim drugim analizama zajedno sa kolegama iz Veterinarskog instituta u Kraljevu pokazat ćemo da li je ta hrana za njih zdrava i da li uopšte sredina u kojoj žive, kakva je ona zapravo, da li tu ima nekih teških metala, da li ima nekih drugih zagađujućih materija, što upravo ove ptice mogu da nam pokažu. O ćuku da kažem da prema podacima iz 2003. godine gnezdećih parova ćukova ima od 7 do 9.000 u Srbiji i da oni u poslednje vreme dosta zalaze u parkove, u bukvalno ovakve sredine, gde opet traže neke, pokušavaju da nađu prirodne duplje, međutim, svi parkovi se, kao što znamo, prilično uređuju i sva ta trula stabla, sve grane koje trule, koje su se nadvile, a koje mogu da budu značajne za ove ptice, se bukvalno redovno seku i uništavaju, tako da ćukovi u startu, a i mnoge druge ptice koje se gnezde u dupljima i na bilo koji način koriste duplje, ostaju opet bez tog mesta za gnezđenje. Ćuk je jedna od naših najmanjih sova, ne i najmanja, uglavnom lovi insekte, neke možda manje gmizavce i znači hrani se tom hranom koja je najviše dostupna u tom momentu na tom području gde se ovaj gnezdi. Ženka je u pitanju, ima ovu klasičnu gnezdeću pegu, to je bukvalno očupano perje sa trbuha da bi kožom prilegla lepo uz jaja zbog inkubacije da bi bilo toplo i da bi se ptići izlegli. Za ćuka je interesantno da, bar je neko moje zapažanje, da nemaju nekog lošeg raspoloženja uglavnom prema ćukovima. Obično su to kukuvija i kukumavka koje su ponajviše onako i u svim tim nekim narodnim pričama, mitovima i ostalim, ovaj, vrlo onako u nekom negativnom kontekstu. A ćukovi ovako skriveni sa ovim vrlo finim oglašavanjem noću, verovatno ljudima i ne smetaju ili kako bih to objasnio, tako da možda ih i ne vide, obzirom da je ovako prilično mali, jedna od najmanjih sova, onda ih i ne vide i verovatno nisu toliko u kontaktu da bi ga ubacili u neka narodna verovanja, priče i ostalo. Sova je vrlo korisna ptica, bre. Neka narod je u zabludi tu, znaš, ono, kao čuje sovu, predskazanje neke nesreće i ostalo, blage veze nema. Isto kao što nema veze i za kukavicu. Ima priče za kukavicu? Ima. Kuka za kuka, kukavica nekom tu u blizini je stalo, kaže, neće biti dobro, nešto će se dogoditi, nema pravo. To su narodne priče, zablude. Dobro, znači vi ipak znate da su to samo priče? Samo priče, veze nema, to su ptice koje ostale ptice, njihov način komunikacije je taj. Recimo, kukavica kuka, sova ono, radi i tako dalje, edabon, tako da to nema veze. Thank you.
nokac. Dobro. Čekajte, čekajte. 8,75. A šta radite? Evo, vidim malu sovu. Prstinujemo jednu malu sovu. Ja znate kako se zove ova sova? Ne. Ne znate? Ne znam. To je čuk. To je jedna od naših najmanjih sova. Jeste vidjeli neka čuka? Ne. A? A ja sam siguran da ste ga bar nekad čuli. Jeste? Kako se čuje čuk? Kako se oglašava čuk? Ja znači, jeste čuli nekad ovo? Jeste čuli? E, tako se oglašava čuk. Evo, vam se sviđa? Da. Kuja. Je lep? Super. Sad ćete malo da se pomerite, pa ćemo mi da ga izmerimo i da ga vratimo da čuva jaja gore. Važi? Jaja gore! Evo da si rože borike. Znate šta smo mi? Mi smo ornitolozi. Ornitolozi. Znate ko su ornitolozi? Ne. Kako ne znate? To je mama, ja znam. Ja znam i ja. Dobro. Pa znate ko su ornitolozi? Ne znam. To su ljudi koji brinu o pticama. A šta jede još sova? Ajde šta jede? Nije jaja. Pogrešili ste. Ne jede. Crve. Može, ali još? Malo kukice. Tačno, insekte. Ova mala sova, čuk, najviše jede insekte. Ali može da jede i neke male crviće. Guštere. Može da dohvati neke crviće i ostalo. Jel vam se sviđa? Da! Znate koliko ih ima u Srbiji? Ima 10 vrsta različitih. Ovo je samo jedna. Dve ima. Dve jaje. Nikada ranije nisam vidjela sovu. Ja. Samo u crtačima. Gle, stvarno sova postoji. Kako ćemo da je damo ime, drugari? Može Letko. Još? Kako će da se zove? Ovo je ženka. Devojčica. Ženka. Znači neko žensko ime. Može maštica. Kako? Maštica. A može anđel. Dobro. Pazite ovo, ne smemo da izgazimo polako. Ali kako se zove? Nemojte da je ime. A koje ime smo joj dali? Znači koje smo ime dali? Šta smo rekli? Maštica. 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 To je maštica. Maštica. Ali smem ja da je bila. Ajde, čao maštice! Osim samog prstenovanja, za mnoge vrste mreža nam služi da uhvatimo pticu, da iz ruke fino pogledamo, izmerimo i onda sa sigurnošću utvrdimo o kojoj se vrsti radi. Postoje mnoge vrste koje su vrlo slične. Bukvalno postoje recimo kod nekih trstenjaka vrste koje su identične, kod nekih zviždaka vrste su identične i bez, da kažem, iskusni ornitolozi, bez držanja ptice u ruci, ne mogu da, nikada ne mogu sa dovoljnom sigurnošću da odrede vrstu i onda je najbolje pticu držati u ruci, pogledati konkretno to pero ili neki detalj na krilu, repu ili nogama ili tako nešto slično, da bi se sa sigurnošću utvrdila vrsta. Te male sove koje se legle ovde kod nas po streh i kod odžaka, one toliko kupe miše da sam ja stavljao seno u senik. I kad hoću da uzmem seno, onda nalazim sve glave od mišiju, sve lobanje od mišiju, puno lobanja.
Znači da u toku noći pokupe grdne miše, spašavale, a sad ih sve manje. Da li zbog kropljenja ovolikog ili zbog čega, ne znam. Pa ovde se kod nas još i toliko i ne koriste to. Ovde gore jedno 3-4 km Bukovica Dedevci. Toliko se kropi da nema, ja ne znam kako vi zovete, svrakeve što zovemo mi. Ni jedna nema kilometrima kvadratnim u ovaj, tih svraka. Zbog otrova. I još mi žao jednu vrstu ovaj ptica, to je jerebica. To je imalo ovude, kako da vam kažem, po 15-20 mladih uvek, ja to sad ih sve više nema, bar zbog kropljenja. A to je, ja ne znam koliko vi to gledate, ali toliko su korisne. Ja sam negde pročito da 17 do 22 kila semena od korova pokupe za godinu dana. Nestaje mnogo vrsta ptica, nestaje, toliko su korisne da ja malo pre sat, dva sedim pod onom lozom. I sad padne nešto, jedan list od loze, ja pogledam gore ptičica, mislim da je bila ova bela mala senica. Ona je našla list od loze na koje je gusenica valjda napravila jaja. I onaj se list smotao, valjda ona kiselina ga smota, i ona je njega pronašla i on pade na sto i ona je njega uzela. Znači, te ptice, da nije njih, svašta bi bilo, ali sve se više... Neke vrste mi stvarno žao. Žao mi jerebice što nema ih više, vrlo su retke. Žao mi ove sove što su imale, pa to je kod nas, kad bude uveče, to se čuju, preleću s jedne na drugu i samo i nestade. Nestade retko i više vidim. A toliko, kažem vam, toliko mišiju pokupe da to nevjerovatno koliko su kupili mišiju. Ovako nađem glavica oni od mišiju, ona prođe, valjda kroz nju ne svari onu lobanju. Onego samo stavio na lobanje od njega. A vi bolje od mene znate, kad ne stane jednog dana životinja, teško će ljudi da obstanu. Zamislite vi kad čovjek kropi pored nečijih pčela na 5 metara, ne seti se pre jedan dan da mu kaže, ej, sutra nemoj da zatvori pčele dok ne pokropi. Ogleda svak svoje. A ne znam, možda ove pesticidi trebalo bi što manje da se troše. Razumem ja da to treba i mora, ali može da se redukuje to dosta. Upravo ovde se nalazimo na jednoj sada već propaloj, da kažem, staroj prirodnoj duplji, staroj prirodnoj jabuci, gde se 2007. godine gnezdio ćuk, dakle sve ovo ovde što sada vidimo je bilo ispunjeno, dakle nije bilo propalo, nije satrulo, jedna stara jabuka, ovde otprilike u toj visini negde je bila duplja, do te dubine možda nekih 30-40 cm, i te godine upravo je ovde gnezdio ćuk. Uspešno je izveo 3 mladunca, dakle jedan klasičan primer prirodne duplje, gde ćukovija i sve ostale ptice dupljašice, dakle, preferiraju da uhvate tu prirodnu duplju. Evo, vidimo primer da je sad ta jabuka skroz propala do kraja i cela jedna polovina, možemo da kažemo, ove ptice, ove jabuke se otkinula, tako da tu ćuk naravno više ne može da gnezdi i to je klasičan primer propadanja tih prirodnih staništa i zato mi pokušavamo sa postavljanjem tih veštačkih duplja, odnosno veštačkih kućica, da im pomognemo i da te veštačke duplje što više imitiraju ove prirodne i videli smo gore da smo u tome itekako uspeli. Ako volite, interesuje vas ptice. Ako nađete povređenu ili pticu u nevolji. Ako želite da se aktivnije uključite u zaštitu i proučavanje ptica, kontaktirajte Društvo za zaštitu i proučavanje ptica Srbije. Thank you.
Na teritoriji Republike Srbije do sada je registrovano 360 vrsta ptica. Mnogi od njih spadaju u retke i zaštićene. Te ptice su prirodno bogatstvo koje se nalazi u našoj neposrednoj okolini. Cilj ovog serijala je da se skrene pogled gledalca na neke od njih, posebno na one koje žive u najbližem čovekovom okruženju. Ptice su deo slike o nama i mogućnost da tu sliku učinimo bolje. Thank you.